Cilj humanitarne akcije jeste da se pokaže solidarnost pojedinca i cijelog društva i to kroz knjigu. Ja mislim da je to odlična ideja. A deo sredstava će otići i fondaciji Spasimo decu Aleksa Panća. Ta je fondacija nastala tako što je mali Aleks stradao i obratio društvo, na neki način pažnju društva, na to da se o bezbednosti dece u sportu mora još više voditi računa i zato Ministarstvo omladine i sporta i podržava ovakvu akciju. Em što je solidarnost, em što je upućeno ka deci i ka roditeljima da se obaveste i da i oni pomognu da njihova deca ne budu ugrožena. Ja sam roditelj i neko ko razmišlja o svom detetu, a i našu decu doživljava kao svoju. I mi radimo na tome da našoj deci obezbedimo što je bolje moguće u budućnost, jer smo i mi isto tako bili nečija deca i neko je tada brinuo o našoj budućnosti i našoj bezbednosti. Ne možemo čekati da neko drugi dođe umjesto nas i da neko drugi to radi umjesto nas bolje od nas. To je neodgovorno. Mislim da je došlo zaista krajnje vreme da mi kao subjekti uzmemo stvar u svoje ruke i kažemo šta je to što možemo da učinimo bolje, makar dali samo podršku, a da to dobije vetar u leđa i zaista smisao da se zaista stvori ono što je najbitnije, da našoj deci daju one prave vrednosti koje mogu da prepoznaju na svom dugom putu usavršavanja, da postanu pravi zdravi ljudi. Ja mislim da to zaista suština, jer mislim da je participacija jednoj ovakvoj akciji pre svega stanje svesti i edukacije koju sam ja dobio i govori o tome kakav sam ja čovjek ili nisam. Htela bih prvo da se zahvalim ministarstvu na čelu sa ministarkom, naravno svim zaposlenima. Htela bih da se zahvalim knjižarama Vulkana na ovoj divnoj akciji. Nama je potrebna svaka podrška svim ljudima koji su se odazvali. Cilj nam je da informacije prinesemo roditeljima, da ih upozorimo da su nam deca ugrožena u sportu, naravno tu gde bi trebali da budu bezbedni. Na nama je da preuzmemo aktivnost. Na nama je da probudimo svest i da nateramo ljude da rade posao kojim se bave na pravi način.